Dakle, da li je Adam Santovac, novinar TV N1, sada drago mi je novinar i urednik u TV Novoj, da li je Adam Santovac oterao Miću u daleki Kan? I jedan dokumentarni film. Čuo sam, mislim, nekog iz ministarstva unutrašnjih poslova, mislim, neku relevantnu ličnost, koja kaže, onaj Santovac, on laže. Znate, ne može to tako. Santovac se nešto istražuje. Gotovo bi se reklo, on ništa ne tvrdi. On prosto ide tragom jedne moguće upitnosti. Kod jedne krajnje konfuzne i problematične i, ja bih rekao, entropijske, jedne zbrkane situacije na univerzitetu. Meni je žao što odlazi i što će otići taj čelnik Megatrenda. Što vam je žao? Zaradio je 56 miliona evra, ima kuću u Kanu, bit će mu lepo. Ja mislim da će neko ispričati da je to odliv mozgova. Već kažu da je odliv mozgova. Vidite, imamo tu priču. Tako hoće i Mića da predstavi da je to velika tragedija što će on otići i što će napustiti jednu instituciju koja je zaista krajnje problematična.